U Pirotu i dalje na snazi vanredna situacija dok se ne uklone cisterne. Uklanjanje cisterni počinje danas i trajaće najmanje 5 do 7 dana, saopštio je štab za vanredne situacije. Građani koji žive u blizini biće evakuisani i ponovo će biti zatvoren saobraćaj na delu koridora 10. Prema najnovijim merenjima, amonijaka nema u vazduhu i vodi. Koji prekid saobraćaja na autoputu, na alternativnim putnim pravcima, a možda čak i evakuacija ljudi, u najmanjem slučaju obezbeđenje terena u nekom prečniku od minimum 500 metara do kilometara. To se očekuje za negde 5 do 7 dana, dakle taman sa početkom nove godine. Kakva je trenutna situacija u selima Sopot, Staničenje, Crvenčevo? Kakvo je vodosnabdevanje u ovim selima? Pa vodosnabdevanje nije bilo ugroženo ni jednog trenutka. Mi smo samo iz preventivnih razloga isključili kaptaže u selu Staničenje i tamo i dan danas je cisterna. I kad smo doneli odluku da vratimo decu u škole i u vrtiće, saglasili smo se da i takođe iz preventivnih razloga, iz mera predostrožnosti, dobro da u tim pomenutim selima se organizuje online nastava. Takođe se permanentno vrše ispitivanja kvaliteta i vode i vazduha, i juče popodne, dakle svakog dana minimum po dva uzorka se uzimaju iz sistema za vodosnabdevanje i iz Nišave. I Zavod za javno zdravlje imamo uzorke bukvalno od sinoć, dakle u kasnim popodnevnim časovima 28.12. Svi rezultati su dobri i iz površinskih bunara u okolini sela Staničenje su takođe rezultati dobri. Dakle, nijednog trenutka vodosnabdevanje nije ugroženo. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić kaže prema svim podacima da je ekološka katastrofa izbegnuta i da je bilo povećanje amonijaka u granicama referentnih vrednosti.